Niški simfonijski orkestar je sinoć održao sada već tradicionalni osmomartovski koncert pod nazivom Koncert damama, koji je okupio brojne ljubitelje ove muzike, pre svega dame. Koncertom je dirigovala Suzana Kostić, a kao solisti nastupili su Marijana Mladenov i saksofonista Miloš Mijatović. Ovaj vaš koncert, gospođo Kostić, je pravo osveženje danas u moru drugih događaja gde su žene čitavog dana dobijale ruže koje su, pretpostavljam, do ovog časa dok mi razgovaramo već uvele. Mi imamo tu privilegiju da muzikom jeli potkrepimo ovaj dan. Zaista mislim da će biti dobro. Dolazi nam Marija Mladenov, koja studira u Nemačkoj, odnosno mislim da je završila već studije i da tamo radi. U drugom delu ćemo čuti premijerno koncert za saksofon i orkestar, koji će izvesti Miloš Mijatović, a inače ga je pisao Aleksandar Sedlar, naš profesor na Fakultetu umetnosti, i zaista mislim da ćete uživati i u toj promeni stilova, gde on praktično orkestrira od, recimo, nekog big benda do srpskog kola. Mnogo važnije pitanje od toga je možda koliko vi ovakvim koncertima, ovo je osmomartovski, vi imate novogodišnji i mnoge druge koncerte, navikavate nišku publiku da sluša ovakvu vrstu muzike? Znate šta je interesantno? Mislim da je to uvela direktor Vesna Bratić, da zapravo na koncertima simfonijskog orkestra možete da čujete poznata dela. Nekako je ljudima lepo kad sada dolaze u simfonijski orkestar i čuju, recimo, neku ariju ili koncert koji su negde čuli. Obično, znate, ljudi idu na ono, niko nije ovo izveo jedno 100-200 godina, sada se prvi put premijerno izvodi. Ne, ona daje šansu i mladima. Vidite da je devojka došla iz Nemačke da bi danas pevala u Nišu, inače je naša Nišlika i bila je izvanredan student još kad je studirala na fakultetu, i zaista mislim da sve to zavisi i od te programske koncepcije, i da u mnogome čak i to da li će publika doći na koncert ili ne zavisi od tog prvog čoveka, u ovom slučaju od direktora Vesne Bratić. A ja sam primetila, gde god se nalazili, da li ovde u simfonijskom orkestru, u pozorištu ili jednostavno na Fakultetu umetnosti gde je neki manji koncert, vi u svemu tome uživate. Ja zaista. Znate zašto? Zato što mislim da je Niš specifičan i po tome što ima dobru publiku. Dakle, to je negovano i kroz horske svečanosti, i kroz Nimus, i mislim, kroz te silne festivale. Mi smo imali festival gradskih pesama. Mislim, zaista su se kvalitetni događaji dešavali, što se muzike tiče, u Nišu, i publika je takva, jednostavno je edukovana da prati, nije nikada pristrasna, niko ne dolazi, znate, na koncerte da vam lovi sad da li je to bilo nešto, ne, publika uživa, i onda je i vama, znate, postoje te lepe publike koje vam nisu na ramenima, ja to osjećam kao dirigent na ramenima, a postoji i one teške, kad, recimo, dođu sa velikim nekim mukama, ne znam, iščekivanjima, i vi ih osetite na leđima kako im je teško, i teško je da ih pokrenete da uživaju zajedno sa nama. Zato tako radimo i na fakultetu. Mi smo upravo dobili za proteklu godinu nagradu organizatora za koncertnu sezonu. Dakle, svi umetnici iz Srbije, mlađi ili već afirmisani,
i ugledni umetnici mogu da nastupe na koncertnom podijumu fakulteta. I to je negde taj srpski establishment muzički prepoznao i dao nam je nagradu. Ja sam izuzetno ponosna na sve ljude koji vuku i fakultet napred i ovaj simfonijski orkestar i daće Bog da i horske ponovo krenu i tako. Verujete li da možemo da naviknemo mlađe ljude da češće svraćaju u ovu kuću? Bilo bi divno da nekako taj osjećaj za umetnost prenesemo na mlade. Ja već imam 55 i mislim da je možda pravo vreme, da tako kažem, da sva ta iskustva koja imam i od gledanja i od slušanja i tako, da prenosim polako na te mlađe generacije. Malo ljudi razgovara sa njima, mislim da je to problem. Problem je u tome što svi negde žurimo. I, znate, kompjuteri su nas potpuno pokvarili kao ljude, ja to vidim po sebi. Znači, ako dugo radim na kompjuteru, recimo mesec dana i jurim neke rokove i ne znam, vi kad god kliknete na ono dugme, on vas nešto pita, vi mu odgovorite, on ide dalje. I onda kad krenem da komuniciram sa društvom, ja vidim da sam se izgubila. Dakle, ja postavim pitanje i očekujem odmah odgovor, zato što mi je kompjuter brzo reagovao na moje dugme. Ja sad kad postavim pitanje, a neko se razmišlja, ja sad kažem, ma nije mu dugme, ja sam već odišla na drugu stranu. Tako da mislim da ima to i neke psihičke posledice, to što se služimo tim tehnikalijama koje su nam ubrzale život do iznemoglosti, ali zato postoje ovako lepi praznici, lepi koncerti, kada zaista možete da usporite, da nekog ko vam je drag povedete na koncert, na predstavu, na izložbu, sasvim sve jedno, u razgledanje izloga. Izlozi su nam sada lepši nego što su bili. Malo govorimo mladima šta je dobro, a šta nije, reče Suzana Kostić. Činjenica je da je tako. Da bi mladi znali gde treba da odu, šta da pogledaju ili čuju, valja im to reći, uputiti ih i učiti dobrom ukusu. U čitavoj priči velika je uloga i nas novinara, jer i tekako možemo da napravimo izbor onoga na šta skrećemo pažnju, pa oni neka odluče. Skrećemo pažnju, nažalost, na pogrešne stvari, pa nam onda kriv đavo što mladi gledaju i slušaju ono što ne bi trebalo i što je sve oko nas reality show.